dobar dan svima. Ja sam prvi put u Smederevskoj palaci na maratonu, tako da on nije mogao da posluži kao inspiracija za pesmu koju ću početi. Maraton. Prva nagrada za kilometražu. Dve druge za zaduživanje. Tri treće za razduživanje. Pohvala za najmlađeg, pohvala za najstarijeg. Za Aleksu, Đugu, Milana i Jovu. Dajte još jednu, makar pohvalu, za gramatiku i upotrebu padežova svih pet. Pesme i tako ocenjujemo posle u kladu najbliže kafane, uz lava i jelena, flaširanog ili točenog, ali zlatog. Bravo!